Joj, što dosadno ovo da se folira. Stavi crvene boje, slobodno. Ja sam na sinči. Jovana, daj mi za časku. Raste, ja pravim iglo. Napravio sam one godine iglo, ali mi se srušilo. Ja sam pravio sad. A trebam da ga dovršim, samo sam nabacio i trebam da mu napravim vrata i to. Ne, samo sam nabacio. Vrata se ne, možeš da kopaš unutra, ali treba da ti budu mala vrata. Da moraš da upuziš unutra. Ja sam napravila već igla. Ja sam napravio jednu iglu, ali mi puklo. Stavim sneg da se zaledi, onda ređem kocke. Kakve kocke? Kocke od leda. Ja nisam bacio kocke, nego sam napravio od snega. Ja sam napravila ovako sad. Ja sam napravio grudu od snega, pa ništa. Ali kad ja uđem u moju iglu, ja mogu ovako da stojim. Ne stiče sve do vode. Ali mi se srušilo, taman na ovdje. Puklo od petarda. I stavili smo 6 mergi kad je to puklo. Atio! One godine sam dobro napravila iglu. Sve je bilo zeledino. A što da napraviš i ovo? Napravio sam je jednu već. Ali se srušilo. Petarda je uništila. Od petarda. Pa koliko je bilo? A? Veliko je bilo nego. 6 petardi sam stavila u međure. Stavio si gol, da? Pazi šta pričaš! A ne, nisu... Pazi šta pričaš! Ovako su crvene ima... Ima i crvene ovako veliko. Nisam mislila pravo, ona je debela. Da. Nemoj da... To je jedni moje drugarici puklo. Ko je? Tebi žuto može. Znaš oni manji? Ja znam, ona napravila isto. A ne, ona velika. Ne, nego je... Ušla petarda. Ne jako. A ne, drugi joj iscepao jaknu. Da se ovako da foliram. Da bi je skinuo petarda. Vidite me neki, šta radiš? Foliram. Vidite mi? Da ti stavim tu zelanje. Ne smete mi ja. U slikama. Ja sam sad uzela ovu veliku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da se da...